Trenutno imaš 72. Vi ste nemoj mi pisali. Ne, ne, pa ne može. Vi ste mi pisali ovo malo. Ja, ja, ja. Šta, kakav problem, vidio se kako je. Pa da, bilo je u datom trenutku kad sam vam poslala poruku, bilo sam 72. Uh-huh. Ja, e, se zna koji je po redu svako? Ne, to sam ja brojala da bi videla šta je. Pa gde je vaš red sad? Moj red je, evo, ova plava devojka, pa tu 39-a po onome kako uspijem da prebrojim sam na redu. E, ste zvali nekom? Zvala sam ove direktora doma zdravlja. Ali kad čekate? Da, poziv prema njemu je bio oko 1.10. Dobro, ali vi od kada ste ovdje u kolonu? Ja, 12.33. Sam izašla iz taksije i sve kolina. Znači, treći sat? Da. Dva i po sata. Dva i po sata. Dva i po sata. Da, ali svi su bolesti. A poprilično je izvesno da ću da čekam još 3 sata. Dakle, malo je... Drže noge, tako. Malo je šizofreno na temperaturi koja jeste čekati... Koliko njih radi? To je... Predlog je bio. Predlog je bio da nam samo kažu podele brojeve, prvih 10 koji stoje tu, vi ljudi čekajte. Sljedećih 10 dođite za sat vremena. Sljedećih 10 dođite za sat. Da ne čekamo, evo već 2,5 sata i ne znam još koliko ću da čekam.